Ja bih gospodina Vulina podsjetio na njegovu izjavu od pre dosta godina kad je podneo ostavku, neopozivu, na mesto šefa koordinacionog centra, ja to tako zovem, odnosno Kancelarije za Kosovo i Metohiju, i to odmah posle briselskog sporazuma, jer je rekao da je taj briselski sporazum i taj potpis na tom sporazumu duboko štetan za njegov narod i da on više neće obavljati tu funkciju. Šta više, dodao je da ne želi da bude ni član vlade i da ukoliko ga Aleksandar Vučić bude pozvao da bilo koji način učestvuje u vladi, on će reći, citiram, ne. Te prema tome dalje nemam šta da govorim o Aleksandru Vulinu.